Izgleda si kao čovjek koji zna gde je i ono, znam gde ću, znam gde želim i znam šta je potrebno da uradim da dođem tamo. Uvek sam ja bio... Kao da si, izvini, da. Kao da si stvarno ono, hteo stalno da držiš uzde svog života u svojim rukama, da ih nisi predavao. Jeste. I stalno drugima. Sam sebi neke nove ciljeve zadavao, jer me ciljevi vode. Tako je. I ter, imao sam momente, mislim, kažem, kroz 20. sam se ono, gubio. Ma naravno, greške su normalne, mislim, to je okej, okay, ali ono, kao da preuzimaš ono, svu odgovornost za svoje život, što je okej, okay, što je genijalno, što je ono jedino ispravno. Jeli? A i smatram da jesmo svi, opet, znaš šta je sreće? Ja od rane mladosti puno volim da čitam. Mm. Sad, u nekim, ima perioda kad, recimo, odmori ili takav period na leti da mogu pročitam par knjiga ove nedelje, mm. onda će se desiti da mjeseci i po dana ne pročitam ništa. I tišti me to, ali kao, okej, okay, sad se nema vremena, volje, energije i sve. Igrom slučaja, jer sećam se i kako sam počeo da čitam, jer je ono bombardovanje 99. Ja sam sa bakom i dekom u Vincima, idemo svaki par dana u Golubac, u biblioteku i uzimamo knjige. Mm. Loše vreme, pada kiša, ja sam, nema dece oko mene, ja čitam li čitam. I tad sam zavoleo baš da čitam. I deka ima veliku biblioteku. I onda sam jako rano skapirao, pa čeče je veliko bogatstvo, neko koje, mislim, na stranu beletristika, ali savremena psihologija, knjige o napretku, o radu na sebi na razne načine, rano sam skapirao, čeče, neko je proživeo i, na primjer, ako pričamo o poslu. Iskoristi to, majmune, ško, iskoristi sažvakao za sebe. Sažvakao ti je neko svoje ogromno iskustvo u par stotina strana. Čoveče, to je, treba iskoristiti. Skoro pričam sa kolegom iz benda. Ja mu kažem, rekao, mislim da sam skapirao, rekao, napisali su ljudi kako se prave pare i uspeh, samo piše sitnim slovima. Mora čitaš plus not. E, ima puno tih sad savjeta kako uspeti, kako ne uspeti. Mislim, ima mnogi stvari koje realno nemaju ovaj dodirne tačke sa životom. Očitaš, pa filtriraš. Ali ima i pametnih stvari. Mm-hmm. Ima pametnih stvari, ima stvari od ljudi koji su prošli, koji su, znaš, imaju lično iskustvo u nečemu. Šta, imao sam periode gde sam, posjećam dok sam radio na radiju, trebalo mi je pola sata tamo i nazad, do posle, do kući. Mm. I dosta sam audio knjiga slušao. Mm. Jedno sat vremena, dnevno, slušaš nekog pametnog čovjeka na temu koja tebe zanima. Pa svašta ćeš da naučiš. Čekaj, gledaj, ti sad rekao, znači ja sam voleo da čitam, volim da čitam. Na da. Putu do posla sam čitao i slušao audio knjige. Slušao audio knjige, da. Da li si svestan koliko je to razlika od... Koliko je to različit nemeš realno u životu od onog... Što kad se kaže nemeš u Srbiji, ljudi pomisle. Da, mislim, nemeš je ono čovjek, intelektualac, misliće biće, duboko misliće biće, ono, razume? Mislim, ja sam to znao, razumeš, ali ono, da li ti znaš kolika je razlika? Pa znam, da. Ali nisu ni ljudi krivi. Mm. Mislim, nečija percepcija mene, nekoga ko me ne poznaje. Vidite kao, ono, lepog muškarca, znaš, lep muškarac. Hvala ti. Malo podgojeno, ali rešit ćemo to. To. Moj jedan od najboljih prijatelja i oca moj mi je u par rečenica objasnio još to 2011. Ja izlazim iz Velikog brata. Mm. Budala, čitam komentare, čitam stalo šta ljudi ti, pišu. Da. Znaš kao, izlaze članci i ja idem i čitam. To sam tad malo te ne prestao da radim. Mm. Linč, hajka. Sad neki su na tvojoj strani, neki nisu. Mene boli, pa zašto? Daj, pomozi mi šta se dešava, oko čega. Znači ti si, jesi ti ostao tad u vezi sa bivšom? Ma ne, ja sam nju ostavio na finalu. Pa, ma mislim, svašta se nešto dešavalo, stalno je bilo turbulentno. Ja sam medijima stalno dešavao. Dobro, i drugar ti kaže, šta? Ja sam blicu uparkirao kola u redakciju. Shit. Ja sam iskro... pa mislim, znaš. Jebik. I... Tišti me to tad, počinjem tad ozbiljno da pijem. I da se nekako povlačim, sve sklanjimo ljudi, kaže mi oca, on me zove Ćaćo, ja njega zovem sine, kaže, dobro je Ćaćo, idemo u muzičku školu, sedimo u klupi od šestog razreda. Kaže, ja te znam ceo život, u tom momentu, jel te koliko imamo, 20 nešto godina. Kaže, gde god ti bio par meseci, pravio razne sranje, šta god, ja ću da te pitam, šta je istina, šta nije. I ja ću da znam, jer ćeš ti da mi kažeš. A ovi što te ne znaju, pa oni te ne znaju.
I nastavlja i oca pije svoje pivo ili kafu. Dobro, prilično zdravorazumski. Pa da. Tako da sam imao sreću da sam morao već sa 22 godine da počnem da prelamam to kao nečije mišljenje. Naravno, nije to išlo preko noći, ali i da prihvatim kroz godine, ok, tražili ste, gledajte. Bio si tamo, radio si šta si radio. I posle si pravio gluposti. Nisi se baš trudio da svoje najbolje strane pokažeš i da sakriješ lošije. Da, da sakriješ. I sad, postoji ljudi koji imaju loše mišljenje, jer su im nekada iskakao iz novina paštete, postoji ljudi koji su samo jel, čitali neke naslove i kad si im nebitan, onda im nije ni bitno da razmišljaju. Jao, da razmišljaju kritički. Znaš kao, pročitaš o bilo kome, ako je to osoba koja je tebi nebitna, tebi će to da ostane kao informacija koja je tebi legitimna. Jer ti taj čovjek nije bitan. I to je skroz okej. Okay.